Marko Janjušević Janjuš je pobjegao iz zadruge zbog čega mora da plati produkciji Pink 50.000 evra. Razlog Janjuševog bekstva nije baš najjasniji, a on je važio za jednog od jačeg igrača, pa se priča da će se na imanje vratiti. Željko Mitrović je bio kod njega kući, pa se smatra da su sklopili dogovor. Nepoznata dama javila se Marku na Instagramu i upitala da joj pomogne da uđe u zadrugu, a Janjuš je odgovorio da će učiniti sve što treba i da mu pošalje svoje podatke. Ona je poslala, nakon čega je on rekao da se čuo sa Željkom Mitrovićem i da je Mitrović zaista zainteresovan jer je ona interesantan profil ličnosti. Šta će biti, vidjet ćemo.